Sa površine od 12 hektara pod kukuruzom, Slađan Stojanović će ove godine napraviti 180 tona silaže. Time je obezbedio hranu za 20 muznih krava i 20 tovnih junadi. Opredelivši se za mlečno govedarstvo, porodica Stojanović je pre 10 godina u Bunuševcu podigla farmu i iz Nemačke uvezla 10 simentalskih i holštajn grla. Stado se uvećalo, a time i potreba za stočnom hranom. Pripremajući silažu, uz velike napore uspeva da ostvari kakav takav profit, jer su otkupne cene mlijeka i dalje niske. Cene su sad otišle najviše, već koncentrat 40-50 dinara po kilogramu zbog ove suše, i sad malo više radimo silažu zbog toga, da bi zamenili manju količinu koncentrata. Mlečno govedarstvo, znači, bez silaže nezamislivo, znači to je na prvo mesto. Isto i tov junadi, dosta zamenjuje, znači, koncentrat. E sad, što je sad vreme tako, znači, sve cene su otišle najviše, i nafta je skupa, troškovi su veliki, cena je niska, znači, u ovom trenutku cene koncentrata su dosta visoke, a i cene, sami transport, znači, sama mašina koja radi, su veliki troškovi. Stojanović je nabavio sve potrebne mašine za ratarstvo. Uz mnogo rada potrebno je i umeće za pripremu silaže. Kombajni silira, seče, dolazi ovde kod nas u bazenu, rastrostire se, ja gazim traktorima, najpre se, posle rastrostirenja ubaca se so 3 kg, to je taj neki prospekt, neki, to je zacrtano, 3 kg ide soli, imam veliku prikolicu, i 3 kg ide u reja. Mora da se dobro nabije traktorom, da nema uopšte vazduha. Deo silaže za farmu u Bunuševcu Stojanović je pripremio i u proleće. Na taj način umanjiće posledice ovogodišnje suše, a time i troškove za nabavku gotove koncentrovane stočne hrane. Ono što država obećava je pomoć u nabavci sistema za navodnjavanje, što će svi oni koji se ozbiljno bave poljoprivredom morati da nabave.